I pozdrav svima ljudi, još je novi video na ovom kanalu. Znači, ljudi, došli u moj prvi tutorial i pokazat ću vam kako da najlakše izbrišete razne stavke sa vašeg računara. Idemo. Znači, otići ćete na link koji će biti u deskripciji klipa i skinut ćete ovaj program. Zove se CCleaner. I ne znam kako se već čita, ali CCleaner ga ja zovem. I tako ćemo ga zvati. Kada ga otvorite treba da vam bude nešto ovako. Ovdje vam piše o vašem računaru. Intel Core 4 GB RAM-a i tako dalje. Ok, znači. Onda ovdje vam kaže šta možete sve, da se rešite čega sve možete, ali vi ćete prvo ići na registru. Zašto? Ako idete ovdje, to će vam skenirati celokupni računar i izbrisat će sve nepotrebne stavke sa njega. Znači i viruse i neke, možda ako imate neku baš problematičnu igricu, moći će vam i to izbrisati. Onda, tako to. Ok, ja ću sada da pritisnem scan for ISUS, kako se već kaže, ISUS. I zaustavit ću video pa ćemo da nastavimo kada se završi. I ovo će vam se staviti. Čekajte samo da vidimo da li će da stane. Vidite, možda neće. Vidite koliko se učitalo. Evo, gotovo je. Znači, nema razloga da. Ljudi, i onda idete fix selected ISUS. Da. Sačuvaj. I onda idete na close. I ovdje samo stavite kukice, ako vam nisu već stavljene. Dobro. I to su vam sada svi nepotrebni programi izbrisani. Idemo na tools. Ovdje možete da brišete stvari koje želite. Znači, ACDC potom, sad ću da vam nađem neki primjer. Evo, AST toolbar, to mi je skroz nepotrebno. Idete uinstall. Da. I ovdje bi sve to trebalo da nestane. No dobro, vidjet ćemo sada šta će se desiti. Ako se ne izbriše ovako kao što se ni meni izbrisalo, idete delete entry, izbrisalo se, odlično. Ali ako se nešto neće izbrisati, idete na delete entry. Dobro, vidimo da još ovo je tamo neka. Sad vidim da mi nešto gigabajte zauzima, pa da izbrišem to. Ok, ljudi, to je bilo to. Evo, ovaj najjednostavniji način da izbrišete stavke sa vašeg računara. A onda, ljudi, to bi bilo to. Hvala što ste gledali